Ćao ljudi, danas ponovo sa vama Pavi i nastavljamo sa free agency-em. Nije se puno stvari danas izdešavalo, samo par eto nekih bitnih informacija. Juče smo stali sa Vaskezom, danas nastavljamo sa Miami-em. Ekipa Miami-a je odbacila eto ta neka prava na pojedine igrače, a Amare Stoudemire, Dorrell Wright i Gerald Green su sada ono unrestricted free agenti. Dalje, Boban Marjanović je konačno stavio potpis na ugovor sa Pistonsima, pošto ga je Sale Đorđević totalno odstranio iz tima, znači iz reprezentacije, nije hteo da ga ima tu. Uglavnom, eto, potpisao je na 3 godine 21 milion, Pistonsi su tako odradili strašan posao, znači na njemu će imati fantastičnu izmenu Drummondu, koji će naravno moći od njega nešto da nauči, odnosno Drummond od Bobana će moći nešto da nauči. Dalje, Tim Duncan, kao što znate, penzionisao se. Znači, konačno je završio tu svoju dugu karijeru. I ja i dalje tvrdim, evo sad, mnogi igrači koji su ga eto pozdravili u penziju, tvrde kao ja da je on najbolja četvorka, odnosno taj krilni centar svih vremena. Znači, stvarno ima nestvarnu statistiku i o njemu ću pričati u Thursday throwbacku. Znači, to je u četvrtak, TBT, pričat ćemo o njemu, napravit ću njegovu životnu priču, pa moći ćete čujete kakav je i šta je bio Tim Duncan. Idemo dalje, Jarrett Salinger, igrač na poziciji krilnog centra ili centra, češće ide na centra zbog svoje težine. Igrao je prošle godine u Boston Celticsima, oni su imali pravo, odnosno onaj qualify offer za njega, otpustili su ta prava, znači sad je bio unrestricted free agent, tako da je Toronto mogao bez razmišljenja da li će Celticsi da izjednače ponudu, da ga pozove, dali su mu jednogodišnji ugovor od 6 miliona i oni će sa Valančiunasom, Salingerom na četvorci i Jacobom Poeltlom imati fantastičnu eto neku centarsku liniju. I posljednji trade koji se izdešavao, odnosno kontrakt koji se izdešavao do 12 sati danas, jeste Georges Niang, ako se tako čita, ali mislim da je tako. Igrač na poziciji krila, 3 godine ugovor, 2,5 miliona sa Indianom. Da li će on sad biti neka izmena, da li će biti ona treća izmena na toj poziciji, odnosno oni u 12 igrača, vidjet ćemo. Uglavnom, draftovan je kao 50. Pik iz druge runde na ovogodišnjem NBA draftu. Ima 23 godine, igra na poziciji, kao što rekao, krila. I momak iz Lawrence, Massachusettsa, nastiće svoju karijeru, sada profesionalnu, u Indiana Pacersima u naredne 3 godine minimalno. To je bilo to što se izdešavalo, dakle, od tih nekih kontrakta, trade-ova i ostalih stvari, sada ne znam ja. Uglavnom, rekao sam juče u komentarima na prethodnom klipu za Free Agency da ću pustiti, to jest da ću dati neko svoje mišljenje o recimo Atlanta Hawksima, Clippersima i Lakersima. Pa ajde da krenemo Atlanti. Imaju neverovatan tim Atlanta Hawksi, znači jako su dobro odradili, naravno pre svega mora da se kaže da imaju fantastičnog trenera. E sada tim. Doveli su Dwighta Howarda kao jedno od najvećih imena, to jest ne jedno nego najveće ime u ovoj ekipi. Odradili su neverovatan posao sa njim, dali su mu, pa neću kažem mali ugovor, ali nešto manji u odnosu na prethodne godine i 100% je sigurno da će od njega napraviti ponovo onu veliku zvezdu kakva je nekad bio. Nije imao eto sreće u karijeri da ide, ne znam, u neke slabije timove tipa Houston Rockets, znači eto otišao u taj tim, toga je totalno uništilo. Čak i u Lakersima bio tu i tamo, ali ipak ono, Houston Rockets su ga kompletno uništili. Dobro, to je pozicija centra, kao izmenu imat će Tiaga Splittera i Voltera Tavaresa. Inače, Tavares je jedan od želja Crvene zvezde, tako da... Uglavnom, Tiago Splitter,
kao što rekoh, igrač na poziciji centra, jako pametan centar. Nekada je igrao u San Antonio Sparsima, što samo govori kakav je igrač. Tako da neću više o njemu. I krenut ću sad ovako po pozicijama što imaju Dennis Schroder. Odlučili su da njega stave na startnu poziciju playa. Drugi playmaker za njih ove godine bit će Jarrett Jack, jedan jako iskusan momak. Takođe moći će da bude Dennisu Schroderu, kako se to zove, mentor. Mentor, da. Tako da dobro će im doći. Na poziciji dvojke Kyle Korver, već je tu ustaljen godinama, odnosno ne, on će biti trojka, a dvojku moći će da igra Tim Hardaway Jr. ili Kyrie Heinrich, neće, on je već malo u godinama i nije ta pozicija. Uglavnom, Lamar Peterson, ne znam, oni će moći, da, Tabo se fološa, oni će moći na trojku, mada može i, zašto i ne, Kyle Korver, da. Na trojku, upravo Tabo se fološa, možda ode, možda ide Taurean Prince, Kent Bazemore, da, njega sam totalno zaboravio, Kent Bazemore će svakako biti prvi izbor na poziciji krila. I ostala je četvorka, Chris Humphries, Paul Millsap, Mike Muscala, Mike Scott, zaista imaju eto dobru da kažem tu klupu na četvorci i na centru, što je jako jako bitna stvar za njih. Uglavnom, naravno, očekujemo da će biti Paul Millsap starter na četvorici, tako da tu ne treba ništa da iznenađuje. Usput, ja mislim da je on najplaćeniji čak u ovom timu. Šta oni mogu da urade u toku naredne sezone? Pa ja mislim da mogu dosta. Ja mislim da mogu dosta. Doveli su Howarda, što je jako bitno za njih, znači igraće mnogo, mnogo ofanzivnije, a defanziva će im biti ono bukvalno stamena, znači neće imati ko da ih prođe. Imaju sjajnog trenera, kao što sam već rekao, taktike tu neće nedostajati. Takođe njihov trener Mike Budenholzer zaista naučio je posao od Grega Popovića i sad samo prenosi sve ono što zna, a zna puno. Tako da možemo ih očekivati možda, što je da ne, mislim, oni u finalu njihove istočne konferencije, zašto da ne, znači ne bi se iznenadio. Dalje, rekao sam, pričat ću o Los Angeles Lakersima, ajde prvo ću o njima. Oni su nekako krenuli u tu neku, da kažem, obnovu franšize, doveli su mladog trenera, naravno perspektivnog trenera, Luka Waltona, koji je do prošle sezone bio pomoćnik Steve'u Kerru na klupi Golden State-a. Eto, pitali su njega da li će nastaviti tu tradiciju napada u trouglu. On je rekao ne, u Los Angeles Lakersima neće to raditi, zato što jednostavno nema sastav za tako nešto. E, sada da vidimo šta su oni odradili sa timom. Dakle, pitanje je da li će D'Angelo Russell ostati. On ima, ja mislim, ugovor na još 2 godine, možda dve, tako nešto. Uglavnom, nije ni bitno, ono, pitanje je da li će on ostati zbog onog incidenta sa Nikom Youngom, kada ga je snimio i dok je Nik Young pričao sa kim je sve spavao i tako dalje. Znači, u principu i da, izbacio je to na internet, što nikako ne sme da radi. Znači, to su neke stvari koje su bukvalno zabranjene, ne samo u svetu sporta, već i ovako, bez veze. Tako da, moguće da će njega tradovati zbog toga, ali moguće da će i tradovati Nika Younga, vidjet ćemo. Znači, stvarno veliko je pitanje šta će oni uraditi ove sezone. D'Angelo Russell je naravno ogromna zvezda, tako da pitanje da li će želiti da ga se otarase. Na poziciji izmene, da kažem, playmakera, nalazi se Jordan Clarkson ili Jose Calderon. Znači, imaju te dve opcije. Čak Jordan Clarkson može da igra i na poziciji dvojke, tako da pitanje je šta će njemu dati kakvu ulogu. Uglavnom, Calderon, iskusan, da kažem, playmaker. Pored toga što D'Angelo Russell za mentora već ima Magica Johnsona, može eto u toku sezone da ima i Jose Calderona, tako da to ne bi nikako loše došlo. Na poziciji beka imaju dve opcije. Znači, tu je Lou Williams, odnosno Louis Williams, a druga opcija je definitivno Jordan Clarkson. Znači, on će definitivno morati na poziciju te dvojke. Lou Williams inače, ja mislim da će ga staviti na šestog igrača, odnosno neku izmenu,
prvu izmenu, a da će Jordan Clarkson dobijeti mnogo više minuta. Zato što jednostavno, da kako se to kaže, prospekt je kluba i žele od njega da naprave velikog igrača. Sljedeća pozicija, pozicija krila. Tu već imaju malo više opcija. Doduše ne može se reći dobrih opcija, što se mene tiče, to su već neka pitanja kakvi su to igrači. Znači Nick Young, Metta World Peace. To su dva igrača prvo upitne košarkaške inteligencije, onda naravno pitanje je kakvi su ljudi uopšte ovako. Poznati su kao malo problematični, tako da ne znamo prvo da će ih zadržati Luke Walton. I naravno tu je Lu Deng i sjajni drugi pik sa ovogodišnjeg drafta, Brandon Ingram. Umalo da zaboravim čovjeku ime, čovječe. Uglavnom, Brandon Ingram, velika nada za ovaj klub, možda i buduća velika zvezda. Svakako nadam se da njega neće tradeovati, ali kako primećujem još uvek nemaju sa njim potpisan ugovor. Možda grešim, možda ne, ali ako je istina da nema ugovor sa njima, možda čak i gledaju njega da tradeuju za nešto dobro. Baš dobro. Ali vidjet ćemo šta će biti. Uglavnom Brandon Ingram može biti starter. Luol Deng naravno izmena. I tu kao je opet neki mentor u toku sezone za ovog igrača. Na poziciji četvorke nešto su slabiji. Oni tu već imaju, ako se ne varam, prošlogodišnjeg pika Julius Randla. Imaju Larry Nance Juniora koji je fantastičan atleta. Onda ko je tu još, Ryan Kelly, Brandon Bass, znači imaju dosta igrača na poziciji četvorke, ali realno je da samo Julius Randle i Larry Nance Jr. budu na eto toj poziciji. I na poziciji petice, ono veliko pitanje, da li su dobar posao odradili i što su doveli Timothy Mozgova za 16 miliona godišnje. I tu su Tarik Black i Ivica Zubac. Ja se iskreno nadam da će Tarik Black polako da ide, znači, iz ovog kluba, dok Ivica Zubac može da postane, da kažem, ta neka izmena Timofiju Mozgovu. Uglavnom, Los Angeles Lakers je, evo, čuli ste kakva je to ekipa, znači jako, jako mlada ekipa, ako izuzmemo neke problematične igrače koje bih ja prvi izbacio. Znači, jako mlada ekipa, čak jako mlada prva postava i deo druge, tako da pitanje je što oni ove godine mogu da urade. Uglavnom kreću u veliku obnovu franšize i to je jako bitna stvar. Znači imaju tu neke prospekte, ne samo njihovog kluba, nego cele NBA lige mogu da postanu velike zvezde. Ali, eto, pogrešili su sa dovođenjem Timofija Mozgova, pa vidjet ćemo šta će uraditi. Da, i Luol Deng je jako upitno pitanje, 18 miliona godišnje za takvog igrača, ne znam koliko to dobar potez. Uglavnom, ne verujem da mogu ući u playoff, naravno, ali ne verujem da će stići dalje od prve runde. Tako da to je moj neki, da kažem, neka moja procena. I ostali su Clippersi, da ne dužim puno o njima. Naravno, predvođeni Doc Riversom. Mogu dosta da urade, imaju naravno tu neke stare igrače, tu je recimo Chris Paul, Blake Griffin i DeAndre Jordan kao okosnice ekipe. A druge pozicije, odnosno pozicije beka i krila popunjavaće Jamal Crawford i najverovatnije Wesley Johnson. Ostao je Paul Pierce tu još jednu sezonu. Iskreno, loš potez što se tiče Clippersa. Ne može on mnogo njima da donese iz igre. Ali, dobro, hoće da ga zadrže tu možda zbog te neke prodaje dresova. I da tu završi u tom klubu završi eto karijeru da mogu time da se pohvale Clippersi. Uglavnom ne znam zašto to rade, ali nećemo ništa mnogo doneti. Naravno zaboravio sam da kažem, Jamal Crawford jeste šesti igrač, u stvari umjesto njega će na poziciji startera biti JJ Redick koji ima najbolju sezonu karijere iza sebe. Da vidimo šta su radili na poziciji izmena. Kao izmenu playmakersku imat će Pablo Prigionia,
ili Austin Riversa. Naravno, Austin Rivers će dobijati veću šansu s obzirom da je ovo potpisao sada ugovor u vrednosti od 11 miliona godišnje, znači višegodišnji ugovor. 23 godine ima i kažu da je velika nada, možda više za njegovog oca Doc Riversa, koji je inače trener Clippersa, nego kluba. Ali ajde, vidjet ćemo. Mislim, on jeste jako borben dečko, nije razmažen, što je jako bitno, znači igra svim srcem i svom snagom, tako da vidjet ćemo šta ćemo raditi. Na poziciji dvojke, kao što rekao, izmena Jamal Crawford, jedan proveren igrač, malo veće pare za njega, ali očigledno da su hteli da ga zadrže, eto. Na poziciji trojke imaju sad ovog Brandon Dawsona, imaju Wesley Johnsona, imaju, kao što rekao, Paula Pierce-a, najverovatnije je Paul Pierce ta izmena Wesley Johnsonu. Na poziciji četvorke, to će biti jako škatljiva priča, pošto naravno najviše minuta će vući Blake Griffin iz svake utakmice, a da vidimo ko bi mogao da ga menja. Imaju tu Jeff Hyresa, imaju Chick Diala, imaju Blake Griffina, znači Blake Griffin kao starter, Luke Richard Mbamute će najverovatnije biti njegova izmena, ali ne bi se, znači, kladio u to da su uradili dobar posao. Znači, Mbamute jeste solidan igrač, ali on je više igrač za poziciju trojke nego četvorke. A bit će ovde izmena Blake Griffinu, pa ne znam koliko je to dobar posao što se njih tiče. Uglavnom, padaće odbrana kada bude Richard u igri. I DeAndre Jordan i kao njegova izmena, naravno, Maurice Bates. Dobro, ovo je već, doveli su igrača koji će biti potpuno različiti od Jordana, tako da se nekako, a da može naravno se prilagodi stilu igre. Jako pametan igrač Maurice Bates, tako da će on biti solidna izmena. Imaju tu još par nekih imena igrača, ali ništa specijalno. Ovo je nešto najbolje što sam mogu da iznesem. Dokle oni mogu da stignu? Oni su, ako se ne varam, zapadna konferencija. Mogu da stignu, naravno, u playoff, to ne treba se priča, to najverovatnije i ulaze, ali ja cenim neku drugu rundu, ako im se posreći protivnik, ali ne verujem da će moći više od druge runde sa ovim timom. Vidjet ćemo šta će biti. Zanimljivo je da, recimo, Chris Paul nikad nije ušao ni sa jednim timom u finale konferencije, ako se ne varam, ili finale playoffa. Uglavnom, jako dobar igrač, ali nedostaje mu te neke stvari u njegovoj karijeri. Tako da, moguće da će on imati veću želju ove godine. Iako je želju naravno pokazivao i prethodnih godina u playoffu, ali opet, ne može on to sam sve da iznese. Nadamo se da će Blake Griffin biti oporavljen kroz celu sezonu, neće biti povređen kao prošle sezone. Tako da možemo očekivati malo bolju sezonu nego prošlu, ali opet ne vidim ništa specijalno, da je mogu da urade ništa specijalno, znači to je bilo to. Nemam više šta da kažem što se tiče Clippersa, Lakersa i Hawksa. Pišite u komentarima koga biste volili sutra da kažem par reči o kome, znači, pa do sledećeg slušanja i veliki pozdrav.